Po svojom ime Marok, kao što vidite danas je nazvana Build Battle na Hypixelu po prvi put na našem kanalu. I danas ćemo igrati Build Battle, inače ja sam jako grozan u kalkulator. Super, ok. Znači radimo kalkulator. Ok, to nam treba. Da, sam mi došla ideja. Ok, brže. Ok. Sam mi došla jako dobra ideja, ako ću ja to dobro napraviti, to je još bolje pitanje. Ok. Da, ne znam zašto koristim ovu PvP teksturu, ako je ovo građenje, ali ok, ništa sada nećemo mijenjati. To nije neka velika razlika, ok, ovdje nam treba kao pisati brojevi. Ovdje 1, 2, 3, evo, ovako. Ok, ovo smo dobro napravili. Idemo sada napraviti, oprosti što kašljem, colors gray. Ne smije biti ovako. Ok, evo reći da je ovo dobro. I nakon tog kalkulatora idemo sada napraviti drugi dio što sam planirao. Jest crno. Gdje je crno? Brže. Ok, Blackpool. Nice. Koliko kalkulatora bi trebalo biti? Imamo još 2,5 minute, što je sasvim dobro, zašto sam ja planirao. Ok. Brže. Ovo bi kao trebala biti bilježnica matematike, pokušat ću to nekako dočarati sa... Ok, fuck, samo smo propustili, ali nema veze, sad ćemo prije dokaziti. Ok, brže. Ok, imamo vremena, ja mislim. Ok, fuck. Ok, sada na ovu otvrtu bilježnicu je vrijeme da simple. I blokovi, ne, blocks. Fuck. Ok, crno, imamo pisati 2+2. Ok. Znam kako ti napravio, ok, napravit ću 3, pošto ne znam kako bi točno napravio. Ok, neka bude 5. Da. Ok, nije bitno, nemamo sada vremena. 3. Fuck, koji broj. Dajte samo da je broj. Je kao 5 i ovdje ću napisati bet. Ok, da, uspjeli smo. Da, ljudi. Ovo je jako nevjerojatna građevina i zašto prvo. Ja. Ok, držim zeleno, crveno. Ok, mislim da nije toliko grozno. Ok, ovo izgleda lijepo, dobar je dizajn, stay ćemo good. Dobro, sviđa mi se dizajn.
prosto nije biti sada čekati. Ovo bi trebalo biti, sve ćemo ok, ako ne znam što bi trebalo biti. Ok. Ok, ovo je jako lijep dizajn, stavit ćemo good. Iako malo mi se čudno, ali... Da, zaslužila super pup. Ovo nema nikakve veze sa našim zadatkom. Ok, on ih htio čarati, malo mi je ružno ovo što je ostavio ovako. Sve ćemo ok, zato mi je... Nije baš napravio neki kontrast i sve to. Ja se kao razumijem umjetnine i sve to. Fak nismo stigli glasati, ali stavio mi ok, pošto je Nikuša je dobro ispala, ali ono nije dobro. Evo koji je ovo. Nisam ni glasao za ovo, pošto nisam siguran što da stavim. Stavit ćemo, ok, ajde. Ok, što je ovo? Nisam htio glasati, neću glasati ovako ono pup i super pup, zato prosto vidjeli ste moje jedno zaključite. Mislim, ja sam imao dobru ideju čak, ali good. Ja sam imao dobru ideju, ali ne znam raditi, tako da opet je fora ovim build battle, odigrat ćemo danas 2 partije i da wow, ja sam u 4. mjestu od... Ja sam 4. mjesto. Ok, to je čak i dobro. Isto ljudi, vidimo se u idućoj partiji. I da ljudi, evo nas opet. Današnja, u stvari sadašnja tema je lamp. Onda sam istina lampu, ne znam. Moj engleski je na razini inače. Ok, sada napravimo, hoćemo napraviti uličnu. Ne, nećemo uličnu. Ok, treba mi crna, treba mi kvart, stvarno crnu. Ok, lock of corner, malo bolje. U stvari stavit ćemo ovo i žuta, vidite sad ću napraviti sve ovo, ovo je glas. Ok, ne, ovdje je spremno, trebamo prilike sredinu. Evo ovdje. Nije bitno da točno bude, nego samo da bude prilike. Ok. Dobro, imamo kockicu. Aj. Ok. Dobro, razumemo ovo i ovo. Ne znam kako bi ovo napraviti. 3. Pretpostavljam da će ovo biti jako grozno, ali ok. Ok, idemo sada prema jedan prema tamo. Ok, ovo je dobra mogu reći kugla. Što mi je zglasao sada, ne znam po kameri, ali ok. Ok, imamo još 3 minute. Da vidim kako ću. Ok, sad mi treba mi željezni vrag. I ovo je negdje sredina. Ok. Ja. Samo ću reći ja. Da ljudi, to je lampa. Joj. Ok. Ne, sam je pobjega, to je blok. O, ne, nisam. Ok, dobro je. Ovo žuto jako užasno izgleda po teksturi, ali ok. Da, opet sam zaboravio promijeniti teksturu, ali opet nema veze. Nije toliko različito, pošto ovo PvP, tako da se samo mijenja više manje PvP stvačice. Ok. I ovo, i sad idemo početi graditi.
neće imati vremena. Želim napraviti jednu noćnu. Ok, što sada? Ok, ovo možda čak neće izgledati toliko grozno. Samo da stignu bilo bi dobro. Ok, ja. Ok, još minutu. Možda stignemo, možda ne. Da, još jednom. Oh, fuck. Ne. Gotovo je. Ali ne znam što sam falio. Čekam sada. Da, treba sam ovako. Ok, ovo je jako sak, but ok. Ok, ovo nismo ništa, joj, imamo 40 sekundi. Moramo se hitno požuriti. Ajde, radi. Ok, ljudi moji, imamo možda 20 sekundi, hoćemo li uspjeti za ono što sam htio. 15 sekundi, joj. Wow, uspjeli smo. Ali htio sam možda to raditi. Ok, što je ovo? Ok, ovo je jako lijep dizajn, sve ćemo god. Ja. Ok, on je fair. Ok, završio me. Dajmo ovu lampu, ovo je na osjećaj, jako mi se jako sviđa, Statue Epic. Prosto pogledajte. Ok, ovo je lijep dizajn, stiker i sve. Utičnice u stvari, kako već mi zovete. Ovo fuck, nismo glasali. Ok, ovo je malo... Ok, s obzirom na moje, ovo je super, ali sad ćemo ok. Ok, ovo je neka smeđa. Stavit ćemo ok. Ok, ovo je redstone. Oko lampe se, sad ćemo good, ali oko lampe se nije nešto previše potrudio. Više sam kog čovjeka koji je puno bolji od same lampe. Ovo je krov. Ali ok. Ok, stavim to ok. Ipak opet bolje od moga. Ovo je ovako neka ulična kao... Stavit ćemo ok, pošto je malo dosta. A što bi ovo trebalo predstavljati, da ne znam. Ne, nećemo glasati, pošto to bi trebalo biti hoop, ali... Ok... Ovo je lijep dizajn, ali ne znam baš koliko veličina lampu, stavit ćemo good, ali... Ok... Da. Wow. Ok... Ovo lijepo izgleda, ali ne znam baš zašto je stavlja ove blokove. Evo, ja sam osmio od... Wow, nismo zadnji, wow, odlično. Ok, ovo je pobjedilo, mi smo za ovo glasali good. I eto ljudi, to je bilo to, nadam se da ste uživali u još jednom klipu. Ovaj put na Hypixel, sljedeća epizoda, možda preživljavanje ili neka mapa i do idućeg puta. Doviđenja.